Ćao, izvolite, da li želite nešto da vam objasnim što se tiče pravljenja skulptura od kamena? Da. Okej. Danas što ja radim, to je ova skulptura ovde, nazvana Šipak. I da bi se ta skulptura napravila u kamenu, bitno je izmeriti njene dimenzije i odabrati dobar kamen koji je lak za obrađivanje i koji na sebi nema las ili lasove, što znači da kamen mora biti čvrst kada se obrađuje, kada se napada, da ne bi pukao. Što se tiče prvog dela ovog pravljenja skulptura u kamenu, mora se izabrati kamen, to je komad kamena koji je malo veći od dimenzija vaše skulpture. To se radi tako što se velika stena, to je birate koji ćete kamen da koristite, znači velika stena se seče na manji komad, to je parče te stene se seče brusilicom i donosi se ovde. I onda se, kao što, mislim, zavisi od toga kako ćete kamen da obrađujete, da li ćete pomoću crteža i forme ili ćete pomoću punktirice. Ja danas radim pomoću crteža, tako da se u skulpturi treba da se odredi baza, tako što se stavi papir ispod skulpture i pod pravim uglom, znači gde su najisturenije tačke, crta kao što vidite, ovo je ta baza moje skulpture. I onda se kreće sa traženjem, znači skinuli smo već kamen i kamen nam koristi, znači da ovaj crtež prenesemo na kamen. Tako da tražimo dobru stranu koja odgovara gde bi se nalazila baza, tako da možete prići ovde. Ovo je neka, kažem šta, najravnija strana gde smo preneli tu bazu i gde dalje može krenuti sa skidanjem viška kamena. Tako da sledeća stvar je to upravo skidanje. Velikom ili malom brusilicom, zavisi od veličine kamena, to jest veličine vaše skulpture. Međutim, kada se to odradi, kad se skine, kad se dobije neki oblik kamena, treba se da se zategne forma i da se nastavi dalje. To se radi tako što se uzima špic, čekić i treba se dobiti, znači zategnuta forma, da se isprati kontura, da se isprati sve, tako što se špic uzima u levo, mislim, zavisi da li ste levak ili dešnjak. Ja sam dešnjak, znači ja čekić držam u desnoj ruci, a špic u levoj. Tako da špic, pre nego što napadnete kamen, kako mi to ovde kažemo, treba špic da bude, znači ne da bude labav, nego baš da bude pričvršćen u mestu gde bismo udarili. A čekić tako da se zamakne, znači da se ne koristi snaga već tehnika, jer kad se koristi snaga, posle 10 do 15 minuta čovjek može se umori i neće više imati snage da radi. Tako da, samo slobodno spustiš ruku, da, pre svega, evo, sad ste mogli vidjeti da nisam stavio naočare i parče kamena mi je uletelo u oko, to jest ja sam trepnuo pre nego što mi je letelo u oko, tako da imao sam sreće. Bezbednost na prvom mestu, naravno, tako da koristimo naočare i krećemo sa napadom kamena. Znači, nema tu neke siline i ovo je dovoljno da se tako obrađuje forma. Međutim, takođe je bitno kod kamena da ga ne udarate tipa 5 puta na isto mesto, zato što bukvalno dubite taj deo i možete stići do konture i da bukvalno odete u minus. Tako da, kada skidate neko brdašce, bitno je da idete bukvalno oko njega, gde će on oslabiti i biti skinut. Tako da, ja sam stigao do zatezanja forme i do dobijenja oblika, tako da sledi mi vjerojatno skine još viška ovog kamena i nastavak sa dobijenjem oblika, to jest skulpture. I za kraj bih želeo da kažem da svako ko ima volju za rad, ko ima talenat i ko ima, da kažem, veštinu i ko je vredan, da naravno prati to, mislim da prati ono što voli, da će uvek biti posao za njega i da ne treba podcenjivati umetnost. Hvala vam što ste govorili za RTS, kažete sa vaše ime. Ja sam Mladen Simonović, drago mi je što ste došli da vam objasnim kako ovo sve funkcioniše.
redovno pratim vašu televiziju i pozdravio bih sve ljude širokog auditorijuma. Pozdrav. Pozdrav. I naravno kamermana Dariju Jeftić, da nije bilo nje, ne bi bilo ni ovo. Ne bi bilo ni nas. Ne bi bilo ni nas.